E, dragi gledalci, Zvorinka Milošević, moja današnja gošća. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Prošli put smo plakali ovde. Bila je emisija u kojoj su mnogi pričali, s kojoj su mnogi plakali, ali danas nećemo. Danas ćemo pričati o nekim drugim interesantnim pričama. Tako je. Prvo da ti se izvinem za prošlu emisiju. Zašto? Ali to je lepo, to je ljudski. To je ljudski, tako je. Međutim, ne misle svi tako. Prvo, kada sam pogledala komentare, na YouTube-u je tvoja emisija bila, kada sam pogledala komentare ispod, bilo je ljudi koji su rekli, jao, Bože, kako je to divno, osjećajna žena, ona voli ovoj životinje. U principu. Ali to je moj kućni ljubimac koji je meni preminuo neposredno pre nego što smo imali razgovor. A drugi komentar je zluradi. Kažu, ovoj ženi je bitnije što joj je kuće umrlo, a nije joj bitno što je imala pre toga svadbu svoga sina. Svadba u doba korone, kakva svadba? To nije bila svadba, to je bilo venčanje nas, nekolicina, u strahu pod maskama. To je bilo takvo vreme. Te moram da ti se izvinem što sam preplakala ti emisiju celu. Ja to jednostavno nisam mogla da izdržim. Prebolela nisam. Niti ću. To je ljubav koja će me kroz život nositi do kraja, jer ja volim kućne ljubimce. A ona je bila meni nešto posebno. Moja beba, kuca, maltezerka mala, je meni bila sve. Družbenica, razgovor, što meni su umrli mama i tata pre 14 godina i ja sam uzela sebi kuće da bi imala, kako da kažem, da izađem, da izbistrim glavu, da nju uzmem, da prošetam po vazduhu i da kažem, o pa dobro, okej, život je lep, David je tu, ima muzika, ima lepih stvari, otišli su mama i tata, valjda to tako mora, neka bude po redu. Ona mi je bila uteha. A ljudi zlobni i komentari zli. Ja se obraćam ovoga puta vama koji ste ostavili te komentare takve. Nekad se to vama vrati. Sve ono što ste napisali ispred tople ljudske emocije, neka se sve to vama vrati. Neka vi idete na lečenje, ja ne. Ja ću i dalje voliti životinje. Da. Imamo mnogo ljudi koji zaista vole životinje i koji sve to doživljavaju i proživljavaju, što ste vi, nažalost. Ali recite vi meni ovako. Meni je sad interesantna ova torba. Šta je ovo, Zvorinka? Nemojte nešto da izbacite, da bacite na mene. Ne. Neku magiju pa da se pretvorim. Pa pazi, na tebe neću. Na mene nećete. Na tebe neću. Šalim se, Siniša, ovako. A u poslednje vreme, valjda je narod poludeo od ovog COVID-a. I počeli su da vršljaju ti ljudi koji propagiraju moć. Ovoga puta ću samo reći vlaške te magije. Ali ljudi moji, jednu stvar, po hiljaditi put ću govoriti. Razlučite šta je praznoverje, a šta je običajni život entiteta i tradicija. Praznoverje je verovanje da vlaška magija ima moć, a kulturna tradicija, običajni život Vlaha je od vajkada, vekovima, uvek bio takav da veruju u razgovor sa mrtvima, prave nekakve okultne igre, nekakva spiritualna dešavanja, postoje tamo u istočnoj Srbiji, poteklo iz sela Duboka, običaj gde jedna žena koja se zove Rusaljka, kao ona odabrana od meštana tog sela, ima moć da prilikom obrednih igara u tom nekom danu odabranom kada je ta zavetina, ona prilikom tih ritualnih obrednih igara, ona pada u trans i prenosi poruke od onostranog sveta na ovaj svet, to jest ljudima koji su tu oko nje. Ali to je tradicija, to je običaj. To je kao kad neko obuče nošnju, kao što je recimo, ovo je samo jedan, da kažem,
detalj iz te raskošne vlaške nošnje koju sam ja dobila na poklon, a reći ću od koga. Ta žena koja ima tu kao nazovi moć da priča sa mrtvima, ona se zove Rusaljka. Rusaljka je žena kojoj se klanjaju, kojoj se dive i ona je nešto posebno. Ali ona spada u taj drugi deo, a to je tradicija i običajni život jednog naroda. Vlaha u istočnoj Srbiji. Recimo, Cincari, to su takođe Vlasi, ali oni žive u Makedoniji. Oni nemaju te običaje. Oni su se maltene stopili sa Makedoncima. Dok Vlasi koji žive gore na obroncima Deliovan planine i Homoljske planine oko Đerdapske klisure, oni su sačuvali taj svoj identitet, tu svoju tradiciju neguju, iako sve slabije i slabije. E sad, pre nego što pređem na seriju kultnu koja se zove Crna svadba, a koja je bila emitovana na RTS-u, samo ću objasniti ovaj detalj. Pre izvesnog vremena, kada je malo oslabila ova pandemija, pa su nekako malo počeli ti festivali, pozove mene jedan ugledni dom kulture, to jest predstavnici Doma kulture u istočnoj Srbiji i bila je manifestacija najlepše igre vlaškog naroda i pesme. I mene pozove direktor i kaže ovako, budi član žirija, vidjet ćeš jako lepo i stvarno bilo fenomenalno i divne igre i fenomenalni pevači, tako te izvorne pesme, pa onda ti tradicionalni instrumenti, zurle, pa kobze, pa ne znam, te violine i tako to. Završi se to i meni direktor, znači, to je čovek koji je fakultetski obrazovan, prilazi i daje mi ovo. To je tkanica. To je tkano i kaže ovako. Fontenuara Lunga, čuvaj ovo. Ovo će tebe da čuva. Ovde je pozitivna energija. Ti si odabrana da budeš beli mag. Molim, kaže da. Ti si odabrana da budeš beli mag. Ti ćeš rasterati sve zle sile. I gde god nogom budeš kročila, ti ćeš svakome doneti dobro. E sad, po merilima tog divnog čoveka koji nije imao zlu nameru, on je meni udelio ogroman kompliment. Ali meni je bilo na vrh jezika da kažem, gospodine, nije važno ime, nećemo reći ime. Pa da li je moguće da vi zaista verujete da postoji moć i kult vlaške magije? Ali nisam pitala. Pošto bi to bilo uzaludno, ja sam ispoštovala čoveka. I evo, ovaj divni rad žena iz istočne Srbije sam donela da prikažem prvo lepotu. Jer to je deo narodne nošnje koja je prelepa i predivna i one prilikom igre to imaju. Ali eto, ja sam ponela. Znači, ljudi, ovde je ta pozitivna energija koju ja u ovom studiju ovde šaljem, a Siniša me gleda i misli su sebi... Ne, hoću da vas pitam sada, jeste vi to sada beli mag? Ja, ma mislim, Siniša, ne postoji to. Nema crnog maga, nema belog maga. Ne, to je prazno verje. Ali... To je prazno verje. Znam, ali bilo je prilika i ljudi da sam ja mogao da vidim neke stvari. A to je? Pa neke žene koje mogu da učine nešto, koje vide nešto, koje pogađaju nešto. To je koincidencija i čista slučajnost. Pa ne bi baš rekao da je koincidencija. Sigurno. Ne.
Kako neko može da zna? A šta bi onda rekli o numerologiji i o astrologiji? Ništa, ja u to ne verujem. Molim, neka postoji doktorska disertacija i neka neko potpiše apsolutno da postoji naučno potkrepljeno da je numerologija, astronomija, astrologija su dva pojma, astronomija, numerologija ili šta znam već, gledanje u karte ili šta, da je to naučno potkrepljeno. Ali evo, ja ću vam reći... Ne, to je prazno verje. Ali kako može biti prazno verje ako... Mislim, ajde, neću da budem i na jednoj strani, ali slučajno sam, gde sam živeo, tu blizu je živela jedna žena koja je gledala u karte i mi smo tako otišli kod nje jednom. Ona je meni tačno rekla neke stvari koje su se... i gde ću kupiti stan, i gde će biti smešten, šta će biti u ulici, sve, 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 sve. Slučajno. Ma ne, može, Siniša, molim te. Ja vam kažem iz sobstvenog iskustva. Nisam samo ja tako prošao. Prošao je mnogo ljudi. Vidi, ja sam rođena u Neresnici kod Kučeva, znači to su brda... A to smo išli iz znatiželje, da vidimo. Ok, razumem. To je znatiželje. Vidi. To je slučajno, shvati. Nema toga. Ne postoji to. Ali zašto najveći biznismeni imaju svoje lične astrologije? Zato što je to, kako da kažem, autosugestija. Ako veruješ, postoji. Ako ne veruješ, nema. On ide jer veruje. On ide kod te osobe jer je čuo da ona pogađa i proricaće mu budućnost kako god. On želi da zna i on ide i plaća im tu. E, dokle smo došli. Plaća i ne pita pošto. Halo, kaži mi da li je neko dokazao bilo šta osim koincidencije i slučajnosti. Ta osoba koja je tebi rekla gde ćeš kupiti stan je slučajno pogodila. Ne, ne, to je prazno verje. Nema toga. Ne, nisam ja. U svakodnevnom životu, običnom životu, se uvek oslanjaj na civilizacijske tekovine. Ovo je nešto sasvim drugo. Pokušali su mene ne jednom, hiljadu puta. Da ja tako se iznenadih, apropo toga, samo kratak osvrt. Jedan tvoj kolega, jako blizak tebi prijatelj. Dobro. Jako blizak tebi prijatelj, neću ga imenovati. Dobro. I je pitao Vesnu Rivas, koja je vrhunski inteligentna i ona je rešila da naplati svoje bivstvovanje po zadrugama. I ona sada telefonski gleda u kartu ili šta već, da mi pojma čime se žena bavi. On prilazi mikrofonom i pita Vesnu Rivas, Vesna, da li vi mislite da je došlo vreme da mi pomognemo ovom narodu malo? On kaže, da, jako teško je vreme, moramo kako god, znamo i umemo, dobro. A da li mislite da bi trebalo da uključimo i Zvorinku Milošević u to? No što, ja se šoknem. Halo, u koji kontekst ti mene stavljaš? Ko si ti da mene stavljaš u kontekst koga se ja gnušam? Ne Vesne Rives, uopšte konteksta proricanja i praznoverija. Ja nisam ta. A šta gledate, kako gledate na to čime se bavi Vesna Rivas? Žena neka se bavi čime hoće, to je njeno pravo. Apsolutno me ne zanima, ja nemam dodira sa tim ljudima. Ne samo sa njom, ženo Vesna, nemoj da me pogrešno shvatiš. Radi šta god hoćeš, svoje pravo, ako ti veruju, napred ženo. Ja, pošto sam rođena u istočnoj Srbiji i imam fakultetsko obrazovanje, i odgovorno tvrdim da je sve fama, praznoverje i isključivo samo lično verovanje pojedinca da li to postoji ili ne postoji. Ovo sam samo ponela da ti pokažem zato što je mnogo lepo. Da. To meni stoji tako jer sam dobila na poklon. Jer ja znam što je meni moja baba stoji na lungu. Ja sam fentenjara lungu po vlaškom. A moja baba stoji na lungu, je rekla ovako. Sa će duš prepoman še samo se klinc. A šta to znači? Ne znam, možda se neku magiju bacili. Ne! Samo je rekla, idi svetom i pevaj.
jer to je tebi od Boga dato. Kaže, nikad se ona na takve stvari ne može osvrtati. Ja sam samo ovo ponovno što mi se mnogo dopalo, što je to divno rađeno i što je to jedne nošnje. Ja to samo tako gledam, a ništa unutra nema pozitivnih sila, niti ničega i tako dalje. E sad, zbog čega su na mene stampedom krenuli ljudi da me da li ona ima nešto ili nema, ma neće, ma nema, ona garant, kad bi ona krenula, ona bi napravila haos, rusva i s tim, nego ona neće, pa naravno da neće, to se kosi sa mojim životnim postulatima, tamam posla. Posle jednog reality programa pre jedno 10 godina, gde sam ja kratko bila na jednoj drugoj televiziji, meni je tadašnji voditelj Pile se zvao, Pile, rekao, doneo je prilikom, nemam pojma, ne, doneo mi jedan štab, neke peruške stavio gori i kaže, igraj se malo sa njima. I ja sam onako, hajdurija, mislim, to je meni bilo zabavno. Ja koketiram s tim i zezam se, uzmem ja te štab sa tim peruškama. Oni znaju ko sam ja. I znaju odakle potičem. I znaju da sam rođena u epicentru te takozvane vlaške magije. I ja uđem sa tim štapom, ogrnem jedan plašt koga sam imala i krenem da idem po tom dvoru, po tom dvoru. Odjednom sam ja shvatila da kompletni učesnici, svi, s jedne strane, a ja sama potpuno s druge strane, te prilazi meni Nemanja, jedan pevač, kako moje beše prezime, zaboravila sam, mislim da je jako lepe pesme pevao Tome Zdravkoviće, Nemanja. Nemanja Nikolić. Tako je. I ovako meni mrtav ozbiljan kaže, gospođo, molim vas, sklonite taj štap. Kažem, zašto nema? Ja mislim, se šali. Molim vas, sklonite taj štap, mi od toga zaziramo, mi se toga bojimo, nemojte ovo da nam radite. Kažem, Nemanja, je li moguće da ti u ovo veruješ? A on kaže, isto kao, tako kao ti, šta se otvrdiš? Kažem, ja sam prisustvovao ritualima, ja znam šta može to da bude i šta može to ljudima da čini. Ja kažem, ali Nemanja, čini onima koji veruju, oni koji ne veruju, ne može ništa. Jer da ja imam moć i da posjedujem to što ljudi misle, ja bi sebi prvo udesila, recimo, sedmicu na lotovu. Da. Sad sam se setio ko vas je to pitao. Živojin Krstić. Jeste. Da, setio sam se. Nije mene pitao. Vesnu Rivas je pitao. Vesnu Rivas, u stvari, da. Nije mene pitao. Da, gledao sam taj prilog. Postavljaš me u kontekst koga se gnušam. Ma mislim, gnušam se zbog toga što ja znam šta je. To je, sam rođena tamo. Ja odasle potičem. Čekaj, vi se gnušate Vesne Rivas? Ne. Ne Vesne, nego praznoverja i moći takozvane vlaške magije. Ne Vesne Rivas, tamo posla. Pozdravljam ženu, radi ženu šta hoćeš, to je tvoja stvar. Tamo posla. Pa nije Vesna Rivas jedina. Znate li vi koliko ima Vesni i Vesni koje se bave time? A muškaraca posebno. Slušaj, Siniša, ako veruješ, slušaj me dobro, ako veruješ, tebi onda idu godine. Gledaj ovo. Pazi što ću da ti kažem. Idu godine, ide vreme. Jednog dana ćeš se naći na raskršću. Ako budeš verovao, ti ćeš posegnuti za alternativnom, ajde kažem, savjetima. Šta to znači? To znači odvezivanje. Šta znači odvezivanje? Odvezivanje znači odeš kod, čuo si za recimo Baba Jovanku iz... Još nisam išao nikod jedne Baba Jovanke i tako. Znam da nisi. Znam da nisi. A mislite da mogu ako veruješ? Jednoga dana, možda ako veruješ. Otiš kod Baka Jovanke, neke Baka Jovanke. Ili... Deda Jovana, sve jedno, ima i koliko hoćeš u istočnoj Srbiji, još uvek, po tim selima. Da ne odem kod baka iz Vorinke. Ne, baka iz Vorinke se nikad time neće baviti. Nikada. I? Otići ćeš pa ćeš reći, pomozi, odveži me. Šta znači odvezivanje?
ja se obraćam auditorijumu i molim da ovo što ću sada izgovoriti apsolutno nema veze sa stvarnošću. To je samo fama. Obvezivanje znači da ti dobiješ nadljudsku moć. Imaš 70 godina. Pazi, ti si imaš toliko koliko imaš. Imaš 70 godina. Neka si živi i zdravi, doteraš do 70. 80. Dobro. Dobiješ nadljudsku moć i ti postaneš ponovo alfa mužijak. Moćan. Ti se vraćaš u svakom smislu i pogledu. Jer je tebe tamo neki odvezao. Pogledao ti u cikvu, upalio sveću, da si fijekoše svija, ša. I ti odjednom njega se vraćaš pun snage i ti si ponovo mlad. A u gaćama ludilo? Nije u gaćama ludilo, nego veruješ. Da. Ti veruješ. Pa šta ću ako proradi? To je autosugestija. Znači, iz glave će da mi proradi? Iz glave. Samo iz glave. Samo iz glave. Ništa drugo. Ne verujte nikome, ljudi. To je fama. To je praznoverje. A s druge strane je običajni život i tradicija jednog naroda. Ja vidim da je ovaj interesantan razgovor, vidim kako slušaju svi i mogli bi dugo mi ovako da pričamo. E sada, o toj torbici ostaje mistika, tu je torbica i vi ste uvek mistični u nekim pričama, ali vidjet ćemo da li ste nam doneli tu lepotu u ovaj studio. Ako padnem ili nešto mi se desi iz Morinka, zovem vas. Siniša, kod mene uvek imaš prolaz. Uvek? Uvek. To je najbitnije. Hvala puno. Molim. I družimo se sljedeći put. I evo, danas smo pričali malo o nekim drugim stvarima. Tako je. Malo se smeli, ali Boga mi i ozbiljne stvari rekli. Jeste. Hvala vam puno i očekujemo nešto novo od vas. Biće. Dragi gledaci, bila ovo je Zvorinka Milošević, uvek sa interesantnim pričama. Hvala još jednom, a mi idemo još na jednu njenu numeru.